Veoma je važno da još jednom potpuno jasno u novom sastavu Saveta bezbednosti i, kažemo, stav Srbije u vezi sa opstrukcijom, u vezi sa putovanjima i posetama Kosovu naših državnih funkcionera ministara, imajući u vidu i takozvani najavljeni plan za sever Kosova od strane albanskih institucija iz Prištine, ali imajući u vidu i sve ostale aspekte, povratak stanovništva, zaštitu naših religijskih i kulturnih svetinja i sve ono što jeste predmet diskusije na Savetu bezbednosti uvek kada je Kosovo na dnevnom redu.